čerkić, ja imam 9 godina i ja idem u glumnu školu. Danas ću ja pričati oko mojih slika i oko što ja radim kad si u kući i kad je korona. Prve 3 slike su od planeta. I ova je bila prva, zato što ima moja youtuberica najdraža, rada ove planete nekoliko godina. Meni se jako svidilo, ona je radila nešto drugačije, pa sam ja mislila mogu ja ove jako lijepe boje, zato što izgledaju jako lijepo zajedno da uradim. Pa sam prvo tu uradila, imala sam ove jako velike koje nisam znala što da uradim, pa sam planetu opet uradila. I onda moja mama je pitala da uradim još jedan, pa sam imala ovaj plave ovdje, koje nisam znala što da uradim. Ovo je sve bilo plavo, ja nisam znala što da uradim, pa sam skontala mogu neke planete koje su baš drugačije i nisu ništa iste. Pa sam to uradila i to je bilo gotovo. Ova sljedeća slika sam vidjela na YouTube. I ja sam se bojila oko žirafa, zato što sam ja grozna životinja. I zato ja radim samo drveće. I ja sam stvarno voljela da miksam ove boje pa da izgledaju kao da je baš ista ulje, ali skroz je drugačije gore. I meni se to jako svidilo pa sam bila sretna kad je ovo bilo gotovo i meni se to jako svidilo. Ovu sam isto vidjela na YouTube-u. I baš je bilo drugačije zato što ima ovdje staviš boje i onda ovako treba pa da izgleda jako abstrakt. Ali to nije meni radilo, meni se nije svidlo pa sam uradila moje da izgleda sve ovako kao da izgleda, možda sam mislila kao da izgleda kao voda, ne znam zašto. I onda sam, da ne bude samo dosadno, ja sam stavila tu drvo. Ovaj sljedeći je bio najduži od sve ovih. Zato što uvijek sam mislila da je nešto predebelo, nešto pretanko. Uvijek sam mislila da su ova drva iza predebela i ova sam mislila da su premršava. I nisam znala kako da uradim pa je trajalo dugo, morala sam zamijeniti boje. Ali na kraju je izgledalo, ja mislim, super. Ne znam kako drugi ljudi misle, ali meni se jako sviđa. Imamo još jedan od drva. Imam ovaj koji je, bilo mi je dosadno. Gledala sam vani i vidjela sam puno drveća zato što sve drveće vani. I ja sam mislila da uradim drveće pa da ima tu voda i ne da izgleda jako lijepo, da ima i drugačije boje, ali sve da je baš isto. I da, to mi se jako svidilo. Ja mislim da ću da savim. Nije to uopće biti. Ne znam, ali ova dva su zato što sam dobila novi akrilik, htjela sam da ih probam. Tek sam očela svoj sto, sve to pa da bude sve čisto. I mama mi je pronašla ove stare koje sam imala zauvijek, pa sam mislila da mogu ovo samo da koristim. I uzela sam jako mršavu, ne znam kako se kaže, kao bojicu. I onda sam ovo uradila i onda sam htjela da koristim vodene boje, da ovo uradim iza zato, znači malo su vodene boje i malo akrilik zajedno. I onda sam to uradila i stavila sam ovdje selotejp za sunce zato što ne želim da ništa dođe. I za ovaj je isto kao ovaj koji sam sada pokazala, samo je noć. Znači imaju isto 3 kao i ovdje, ali je sve noć, izgleda sve drugačije. Pa ako bi ja pokazala mojoj prijateljici ovaj i drugi tu, ona ne bi znala da ima još jedan. I ovdje sam sve koristila akrilik, nije imala uopće vodene boje, zato što i dobila sam isto novi sivi, ovaj veliki, koji sam isto htjela da iskoristim. Pa, to je taj. I ove zadnje su od nekoliko sedmica i
plavi ulje, koja je bila moja najdraža boja. Dobila sam ideju zato što sam išla kod art, to škola, i imali smo ovu sliku koja je imala od snijega planina, izgledalo je plavo, znači, i meni se to jako svidjela ideja, pa smo radili drveće, zato što u školu smo imali jedan kao projekat koji bi morali da uradimo, da nacrtamo sliku da je samo sve zeleno, sve boje zeleno, ista boja zelena, i dobila sam ideju to. I onda, kad sam završila sve ovo, imam puno ovih veliki, pa nisam opet znala šta da uradim s njima, pa sam mislila možda mogu kao dugu da uradim, pa da izgleda kao da sve ovo izgleda zajedno, iako ne bi imala ove, izgledalo bi isto, sve isto. I ovo je zadnji, ali prije nego što otiđem, ja bih htjela da kažem, kad vam je dosadno u koronu, možda možete pogledati oko sebe i to bi definitivno pomoglo. I ja uvijek volim art, to definitivno puno vremena uzme pa da ne bude ti puno dosadno. I to je meni stvarno super, ja puno volim i samo je super ovaj festival, pa čao, imajte super dan.